volim više da, da srećam prašnja nego da gledam crtači. Ja se zovem Stefan Totić, imam 7 godina i najmlađi sam srpski kasap. Meni tako dođi da bi vežbao brzinu. Samo jednom sam se izagao na jagodicu jer sam brzo sekao vuk i bila je poručbina i isekao sam se i moja braća i jedan Dragan su primetili da sam sisako i bio sam sav krvav, mislili su da sam bio u komori kod džigerica. Čkanje, skidanje maramica, mazanje soli i sečenje nogica i utrljati dobro. A ovo je samo pečena prase. Još nisam pravi radnik, ja sam još dete. Jedino ovo bi mi bilo najbolje za mene.